Da li nam treba javno-privatno partnerstvo? Ako imamo viška para, a nikad pare nisu viška, onda nam ne treba jer bi realizovali to možda sami, pa bi celokupna ušteda išla kod nas. Javno-privatno partnerstvo se javlja u onim oblastima gde postoji zainteresovanost da privatni kapital uđe u javni sektor i efikasnije. Ne zaboravimo svi, ja se nadam da smo svi toga svesni. Kroz istoriju se pokazalo, kroz države se pokazalo da je privatni kapital efikasniji od javnog. Jer u javnom koliko god da stežemo i da budemo efikasni, uvek ima nekog curenja, ima neodgovornosti male, ima ležernosti itd. itd. I mi smo ušli u prvo javno-privatno partnerstvo, kao što ste čuli, vezano za grejanje. I tad su se zaista neki otpadnici opozicioni bunili, što sami to ne radimo. Da smo to sami radili, u tom trenutku smo trebali da izdvojimo 600.000 eura i da uđemo u neki posao za koji nismo baš kompetentni. Znači, ponovo bi morali da angažujemo nekog ko je kompetentan, a posle da narednih 10 ili 12 godina koliko traje to javno-privatno partnerstvo, angažujemo nekog ko je kompetentan da to održava sa visokim performansama. Šta kažu brojke posle 3 godine? Umesto da plaćamo grejanje 25-26 miliona dinara godišnje, mi plaćamo 15 miliona dinara. Znači ove godine ćemo mi uštedeti sa sve tom naknadom javno-privatnom partneru 11 miliona dinara. Šta je još urađeno? Dobili smo efikasne kotlove na biomasu, smanjili zagađenje u tim školama, poboljšali grejanje. Jer to loše? Jer to loše iskustvo? Naravno da nije, naravno da je to iskustvo dobro. Javna rasveta. Znači, krenuli smo sa konceptom, ako je Bojan to, ja sam malo zakasnio, lepo rekao, da bude što je moguće manje investicije. I krenuli smo sa konceptom da ne bude na teritoriji celog grada LED rasveta, nego da pre najprije izbacimo živu, koja je i ekološki loša, i ekonomski najmanje efikasna, i da stavljamo efikasni natrijum, a negde u centru grada LED. Je li tako bilo? Dok smo mi to radili i dok smo čekali saglasnost Komisije za javno-privatno partnerstvo pri ministarstvu, prošlo je dosta vremena jer su oni bili zauzeti, čini mi se, davanjem mišljenja za aerodrom Nikola Tesla. Prošlo je jedno godinu dana, tako otprilike, i onda su nam vratili, rekli su, za ovih godinu dana je LED još malo pojeftinio, postoje efikasniji, preradite to možda na koncept sa većom efikasnošću. Takođe, pravljenje studije zahteva stručne kadrove. Koliko god ponovo da mi o sebi superiorno mislili, ponekad stavimo prst na čelo pa kažemo da li mi to znamo. Rekli smo otvoreno sebi ne znamo, potražili smo pomoć i na našu sreću, zbog dobre saradnje Pirota sa mnogim institucijama, Evropska banka za obnovu i razvoj je rekla mi ćemo vam pomoći i platiti stručnjake iz Nemačke da vam učestvuju u upravljanju studije koje će biti najbolje za Pirota. Dakle, nezavisni stručnjaci koji ne gledaju ni javnu upravu, ni bilo kog privatnog partnera, su nam predložili koncept kakav je pred vama i kakav je otišao u Komisiju za javno-privatno partnerstvo. Kad smo tamo dobili saglasnost, javni poziv. Odakle sad neko dvoumljenja ko se javio? Pa javio se onaj ko zahteva, odnosno ispunjava uslove stručnosti, ekonomske potencijale itd. itd. Da se ostavim na priču oko komunalca. Komunalcu je nametnuta priča, ne znajući ko da to obavlja sa naše strane, izvestan broj godina održavanja javne rasvete. Imaju cela dva radnika na tim poslovima. Cela dva. Zar zaista mislite da komunalac sa cela dva radnika može da zameni LED rasvetu i da je posle toga efikasno održan? Pored toga, ja znam gospodina Ivanovića još iz studentskih dana, znam da je ekonomista, ali, molim te, nemoj da nešto kažeš, a nešto ne kažeš. Kad kažeš, plaćat ćemo 38 miliona dinara. Da, i struju od 8 miliona, 46. A mi ove godine plaćamo 52. Sve te poslove. Ako idemo na uštedu električne energije, i još ako struja se poskupljuje, onda ćemo ukupno u zbiru manje plaćati, a imati efikasniju rasvetu i imat ćemo je za 12 godine kompletnu uštedu. Znači, bili smo pred izborom. Ili da ne radimo ništa, ili da iz budžeta odvojimo milioni
300-400 hiljada evra koliko će uložiti privatni partner, pa da onda ne radimo dvazem, a da imamo uštede, ili da uzmemo kredit. Ja znam da vi radite u banci, pa i sad da računamo koliko bi nas koštao kredit. Dakle, ako hoćemo javnu rasvetu gde smo mi kompletni nosioci posle toga uštede, to su tri izbora. Ili ne radite, ili iz budžeta 1.300.000, a to znači nema bazena ili nema nekih ulica, ili kredit. Molim? Bez PDV. Bez PDV. Kad bi to uzeli kredit, ko bi radio za mene? Ova dva radnika iz komunalca? Ili bi takođe išli na neki javni posao? Ko bi nam garantovao uštedu narednih 15 godina? Ko bi vršio menadžment celokupnog sistema narednih 15 godina? Mi imamo uz njih mogućnost da učimo to.